šta god bilo. Hvala, Grujan. Također. Hvala. A? Evo ga, došao je. Ti vrati ulje? Da, tu izolacija, nisam ti htio ulaziti. Kažu oni svi u kući kao, ajmo zapalit. Neću. Legend, ideš spavat, ha? Da, idem, da umirem. Jebi ga, ako umireš ti, umirem i ja. Mm. Tako da drži mi se, ljudina. Si čula? Da. Ništa se ne brini, tu sam ja. Važi. Tu sam ja. Da poguram još problem koji ako bude trebalo. Malo je ovih. Ja ne znam, Miki, ja sam prvi put otvoreno rekao neke stvari. Ne zanima me to. Zverka pobjegao. A tako kažu, pobjegao je kurac, tu je negdje na imanju. Mu ja ispričam svoje probleme, neće pobjegnuti, ostaće ovdje do zadruge 9. Kužiš? Još? Kome god se bježi, nek dođe kod mene i Dalile pola sata da mu ispričamo neke stvari, nikad neće bježati. Nego će čovjek ostati ovdje da čekat će zadrugu 11. Daj mi upaljač, molim te. Ajde, legenda, daj čovječe, snuždila si se svako, ko da umro neko. Ajde, ne seri, molim te. Ne seri. Zatvori vrata. Ajde, odi zapali. Neću. Neću. Ne. A da tu zapalim? Može. Mogu tu zapalim? Ne. Da zatvorim, ili? Thank you.
Ne znam, pitaj Dalilu. Koliko? Koliko je rekla Miki? Kad si mislio ići kuvat? Misliš iskreno mi reci. Ne bi te pitao bez veze da me ne znači tvoje mišljenje. Onda je medeni, ne može se bavati. Lijepo, molim. Mogu ti lijepo da će naći. Ne mogu ja. Šta bi ti nam? Jer i govna ti reći. Šta? Govna je. A? Skroz. Jel imamo vode? Šta govna jedini, ne? Mi ne znam šta priča. Šta teskice? Šta priča? Šta priča? Evo ti još da ti u Mr. Bean-a stavim upaljaču. Da pijama ko Mr. Bean izglašu njoj. Kuće, on je vidi trača. Joj, molim te, Mine, govori. Molim te. Samo mi dolaze i govore. I meni isto. Isto. Nema ti ko. Šta nema ko? Vodi me Milica odavde. Usrao sam se. Bože, svašta. Sad ću to možda veći gledaš. Ozmi ti kažem... Šta više ti ga mi... Šta ćeš više ti ga mi kažeš? Ja ću ti pomoći nešto. Nema mene pomoći. Nema. Ja svoju pomoć znam kako rešavam. Odnosno pronalazim. Bacit ću vam jedan problem, molim. Distanca. Od svih. Distanca. To je tvoje rješenje. Jedno jedino. Jedno jedino i pravo. Da. Yeah.
A sad bez zajebanci. Nije da se slođamo, ne bilo što. Ovo će prestati. Slušaj. Ozbiljno ti kažem, kunim ti se majko. Ja ću ti se obraćat normalno. Komunicirat ćemo normalno. Ne previše. Samo onoliko koliko treba. Ali ove neke stvari da se totalno, totalno izbrišu. Iz moje, iz tvoje glave. Nama je ovo nepotrebno i tebi ne. Iz moje nema šta da se miše. Još bolje. Ti si rekla malo prije kako su te stvari. Ja sam u nekom tripu da to nije tako. Da ti to jednostavno ne možeš još uvijek priznati ni sebi ni drugima. Ali ja ću vjerovat tebi. Da je to tako. Još bolje. Kud sreće ako je to tako. Kao što ti kažeš. Da. I ja tebi želim puno sreće. Sa novim ulascima, sa svim. Da se pronađeš što prije. Tebi će to biti lako. Evo ljubomor. Tebi će to biti lako jer ti se za 7 minuta odljubiš, za 7 minuta se zaljubiš. Od ponedeljka si svakako novi ti. Tako da želim ti puno sreće. Za mene se ne brini. Za moje okršaje i sve ono što mene neko bude napadao, ništa se ne brini, ja znam da se branim. A ja ću da kod sebe promijenim sve što trebam da promijenim. Ja mislim da i da živim svoj život. A tebi želim puno sreće kao i Dejanu i to je to. Nikog gušiti neću, tebe vrtiti neću, njega pogotovo koji volim i to je to. Kraj. Ja sam zajebala sve činjenice. Ništa mislim da... Upustila sam se u odnos, nisam trebala da se upustim, desile su mi se čudne stvari u ovaj odnos sa tobom, ja nemam šta više da tu okolišam ili bilo šta. Da, činjenica je da kad te nema negdje, vidim da mi nedostaješ, da fališ, dolazim da vidim gdje si, šta si, kako si, to je činjenica. Ja nemam više što da izbjegavam to da pričam. Al kraj, odustajem od svega. Dovoljno mi je rečeno. Dovoljno si ti rekao, dovoljno je on rekao, ne mogu stvarno. Ja da budem između dvije vatre. Ja neću da ne pričam s tobom. Da me neko gađa loptama, a ja kao pravim se da nije ništa. On s ove strane, ti s ove, koji ispada tu debil, najgori, ja. Jer ja ispada da vrtim jednog, ispada da vrtim drugog. Neću vrtiti nikog, vrtite se sami s kim poželite, mene zaboravite. Kao da nisam postojala ni u tvom, ni u njegovom životu. To ću isto i njemu da kažem i kraj. Može. Ja nastavljam dalje sama kroz ovaj reality, jer sam već odlučila da uđem. To je to. Normalno da imamo komunikaciju neku, ok. Ne, neću imati nikakvu komunikaciju, to je bolje. Nikakvu komunikaciju, s tobom ne trebam da imam. Baš s njim, ok, zato što je on mnogo normalniji nego ti. Ti baš nisi normalan i tebi reći dobar dan, ti ćeš reći, evo rekla mi je dobar dan, zato što ja sjedim u društvu i ljubomorna. Ne. Nećeš dobiti ni dobar dan. Dobro je to, možda je bolje tako. Bolje. Ni dobar dan. Znači. Ti se posveti na svoju stranu. Samo se ti nemoj brinuti za mene. Znači ti se brini za sebe i za svoje postupke. Vjeruj mi da sam ja toliko jaka da mogu da podnesem njih 50 na svojim leđima. Odbrane mi tvoje odmah ti kažem ne trebaju. Ne, i neću tražiti kao što su drugi tražili od tebe odbranu, zašto me ne braniš i tako dalje i tako bliže. Ne. Ja pošto da tebe brani. Ti nisi ništa napravila da bi tebe brani. Napravila sam ja previše. Previše sam napravila. Jednostavno očekivao sam neke druge odgovore od tebe. Jednostavno, ovo je zadnja minuta, zadnji čas kad možemo neke stvari riješiti. Da, zadnji čas. I mozgam o tome, non stop mozgam. Zadnji čas si me usro, skroz i nemam izvlačenja. Odavde to je to činjenica. A usro sam te. Usro si me, skroz si me večeras usro. Sa ovom pričom svojom u kanaliju me skroz. I nemam izlaska iz ovog kanala, osim da se izvučem iz kompletne situacije. Ja sam pričao svoju priču. Ne, ti si pričao priču i svoju i moju. Znači da istina... Ti si pričao i umjesto mene isto. Dobro, ja smatram da je to tako, ti si rekla da nije to. Ja ti kažem da nije tako. Da ima stvari koje se poklapaju, ima. Da ja ulazim u ovaj odnos svjesno ili nesvjesno, nemam pojma. Da mi je lijepo s tobom, lijepo mi je s tobom. Da mi nedostaješ, nedostaješ. Da volim da provodim vrijeme s tobom, volim.
da sam zapostavila druge stvari, jesam. Da si imam... ljubomorna, jesam. Pa jesam i to, ali sam ljubomorna svakako u prijateljstvu, to možda pitaš i matoru. Da li je sad to nešto više od prijateljstva, ali ne, ne mogu da ulazim u to, jer mi je sve pomješano u glavi. A da ovaj, da sam, da imam i svojih problema, imam i to je činjenica, i to je to. I sve kad zbrojiš i kad podvučeš crtu, u govnima sam. I neka sam. I lijepo mi je i ovim govnima mi je lijepo. Eto. Ti ne želiš? Ali ja neću više da mi bude lijepo na ovaj način, sad ću naći sebi drugo društvo, druge ljude i s njima ću da provodim vrijeme i tako će mi biti. Uh-huh. Eto. A ti čekaj drugo. Ulaske i provodi se s njim poželiš. Nako drugog se želiš naći za društvo, dobro? Pa nisam mislila da ću gledat sam. Ne, samo ćeš da me vidiš na zidiću da sjedim i tugujem. Zato što se ne družim ni sa kim. Daj nemoj da me zajebavaš. Pa nisam ja. Ti smo škarcima slobodno, pa što... Ma ja ću se družiti s kim ja hoću. Ko mi bude odgovarao od sutra, sa tim se družim. Ne računam tu matoru, ona se podrazumije. Isto tako i ja. Šta ti očekuješ od mene? Šta očekuješ ti? Što sad što ludiš? Što ti očekuješ od mene? Što sad ludiš ti? Šta je? Nemamo rješenje da budemo zajedno, nemamo rješenje da ovako više se vodimo ovim. Nemamo. Zato bolje čekaj ulaske. Nemam ja šta čekat, meni jedina osoba koju mogu čekat je Maja. Jedina osoba prema kojoj ja donekle nisam ravnodušan i s kojom bi bio ovdje je Maja. Ovo drugo je sve za mene budalaština, osim tu ću izuzeti tebe i nju. Ovo ne, drugo, mene molite s njom u isti koš, samo mene bataliste priča. Mene u isti koš nestane, ne sa Majom i Majićima. Ona da je ovdje bila u kući meni ranije, ne bi se meni niko od vas desio. Da ona meni bila od početka ovdje u kući. Ne znam šta očekuješ da kažem. E, dovoljno si rekao, prestani više, tačka, kraj. Zaboravi me kao da nisam postojala uopšte, nigdje. A nije to tako lako? Zaboravi ti mene. Samo me zaboravi ti. Šta treba reći? Ja s tebi ispričao sve što treba reći. Dao ti do znanja za neke stvari i ti si na to dao odgovor. Pa nije to tako kao što ti kažeš, ja nisam zaljubljena, ja volim Dejana. U problemu sam, ali izvuću se iz problema, ja ti kažem, evo, ja ću ti pomoći. Samo evo, ja ću te zamoliti, znači, molim te, ništa mi više ne pomaži ti. Ništa više, ne, bez evanci, znači, ništa mi ne pomaži, ne postojim od danas u kući za tebe. I to je to. Dovoljno si sve večeras rekao, dovoljno sve, ja sam dovoljno rekla neke stvari, tu stavljam tačku i kraj. Sad bez evanci ti kažem. Znači okay. Ti možeš da nastaviš da se zajebavaš, da se svrdaš, imaš svoj život gotova i to priča. Je to. Mene pustite da mi svi. Gledajte se u kurac. Gotova priča.